Gosti u večerašnjoj emisiji Šampanjec sa Jasminom Anom su Maja Volk, scenarista i pisac, Jovan Janjić, novinar i pisac, Edi Medošević, pevač grupe Novi spomenari. Večeras sa vama, Jasmina, Ana. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. Evo, Maja, juče smo se videli u jednom drugom studiju, da. U nekoj lepoj atmosferi. Treći put častiš. Treći put, tako je. Da. Nadam se da će ova atmosfera biti tako isto lepa. Evo, vidimo se tačno vreme trajanja sajma knjiga. Koji je po redu beše ovo sajam? 63. 63. Dobro smo izbrojali. Ali nismo od početka brojali. Pa, skoro da smo na svim učestvujem. Mislim, mi smo mi koji smo ovdje, tako da. Da. Jovan Janjić, naš poznati novinar i pisac, poznat posebno po knjizi o patrijarhu Pavlu. Kako se beše zove? Budimo ljudi, da. Sjajna knjiga. Da nekad kažu, patrijarh Pavle, budimo ljudi, a onda umeđu vremena je postalo Jovan Janjić, budimo ljudi. Tako da, yes, ali moram jednu malu ispravku, nemoj da mi zamerite. Ja već dugo nisam novinar, tako da, ali ne smeta mi. Ja se ponosim time što sam 20 godina bio sam novinar Nina, jer sam mnogo šta naučio za to vreme. Pa jednom novinar čini se dobro. Da, tako je, tako da, ali mislim da ne bude zabune. Nema visi više novinarstvo, da. Nisam, da, ali nema vesi. Eto, tako da se... Izvinjavam se. Ne, nema razlika. Jednom novinar uvek. Uvek novinar, da. Da, da. Tako da je to malo evoluiralo u međuvremenu od novinarstva, pa malo književnost, pa sad došli do nauke. Eto, tako da. A sad se baviš naukom? Jeste, eto, tako malo. Dobro. I sada za novi sajam si spremio jednu veliku knjigu, koja se zove, sad ćemo da je podignemo ovdje, pošto nismo lepo postavili. Neće biti tako, da mogu da ne pomogne, ne? Da je pokažemo i da je namestimo lepo. Knjiga se zove Srpska crkva u komunizmu. I to u jako luksuznom izdanju. Da, izdanje kompanije Novosti. U stvari to je moja doktorska proširena doktorska disertacija, bar jednom, dva, tri puta proširena. Nisam, ne bi niko čitao toliko, šalim se, u komisiji prošireno izdanje, jer smatrao sam da je potrebno objaviti sve što je tu, hiljade dokumenata, knjiga, raznih studija i tako dalje. Tu je sažeto u ovoj knjizi jer je obrađeno vreme od 55 godina, od 45. do 2000. godine. I mislim da je to presek stanja, nekog duhovnog stanja u vremenu u kom smo se mi ne svojom voljom zatekli. Da. Da. Eto, to je u pitanju, dakle, naučna studija. Dobro, ili ima neko vreme kad potpisuješ knjigu, kad si tamo posebno ili... Da, svaki dan sam na sajmu i to me ispunjava radošću. Zaista se vrlo lepo osjećam na sajmu jer osjećam tu neko zadovoljstvo duhovno. Jer rekao pre neki dan na nekoj televiziji, to pošto sam dolazi iz jednog malog mesta i kad je sajam knjiga, ja to doživljam kao neku varoš. Recimo, ja sam iz Krupnja ili kad sam u mom Krupnju u Loznici, nekako osjeća se ta bliskost. E, ovdje nismo zemljaci, ali imamo tu duhovnu bliskost po knjizi. Veže nas sve ljubav prema lepoj pisanoj reči. Osjeća se taj ambijent. Nadam se da se slažete svi ostali sa vama. Stevan Rišković, evo, ide sajam, bit će rukovanje. Znaš što ti suzeli od njega. A govorio je jednu sjajnu, ja se sjećam, pošto smo se družili, kad kaže da je sajam jedna užasna stvar, jer kao koliko knjiga ja se mučim oko jedne rečenice. I to je tačno. E sad vidite koliko je tu muke. Koliko je to besmisla u stvari. Bilo da se stvori toliko knjiga koliko imamo, ali sve je to slika i prilika onoga ambijenta u kojem stvaramo. Znate, ima tu i mnogo vrednijih knjiga, ali ima i knjiga koje možda ne bi trebalo napisati. Dobro, izvini, koliko košta ova knjiga? Puna cena je 2500 dinara, sad je sa sajamskim popustom nešto 10%, su mogli da smanje samo toliko, jer je zaista skupa je štampa, po realna neka cena njena bi trebalo bude 5000, verujte. Ja sam, znate, bavio se izdavaštvom, tako da, ali pošto su takve prilike, nije moglo manje. Da. I hvala Bogu, koliko sam video, dobro se prodaje. Svaka čast. Evo kad smo u sajmu knjiga i Maja Volk ima novu knjigu koja upravo treba da izađe iz štampe. Ali evo, pre toga da
Samo se vratimo na onaj početak, moj prvi sajam knjiga. Moj profesor Ratko Đurović, koji je osnivač dramaturgije i svima nama predavao, on je govorio da krađa hleba i knjige nije krađa. I slao nas je na sajam, deco, idite i kradite knjige. I ja sada potpuno okuražena, ohrabrena, kad ti profesor to kaže, odlazim na sajam knjiga i tada nije bilo ovih stranih knjiga da se kupe, nego mogo si da ih vidiš na sajmu tu, tada i nikad vidiš. I ja izaberem jednu knjigu, jako diskretno, ja to sve gledam, kako da me niko ne vidi, jedno pola sata obigravam, vrlo ubeđena da sam diskretna. Na kraju mi prilazi momak i kaže, ne mogu više te gledam, reći koja knjiga. Ja po srvenim pobegnem glavom bez obzira. Eto, to je rekao moje prvo iskustvo samostalno sa sajmom knjige. Ove godine Nova poetika u onom prstenu u hali 1, kao i uvek što smo, oni su moji izdavači već godinama. I prošle godine sam imala ovu Svetu ljubav i sentimentalno putovanje roman, on je i dalje tamo, a nova knjiga je Pseći kuvar, malo potpuno neočekivano s moje strane, ali napisana s velikom ljubavlju pre dve godine, zato što je prosto inspiracija bila moj pas, odnosno činjenica da svi gradski psi imaju rak. Da niko o tome ne govori, seoski nemaju. Gradski imaju zbog industrijske hrane i raznih drugih stvari. Ja sam onda prosto htela nešto da učinim i za te naše plemenite ljubimce, a i da delujem na svest gazdi. Pa gazda kad bude pravio tu hranu, možda se ogrebe o nju i bude zdrav i on. Znači, kad već ovako neće da budu zdravi. Tako da je to moja, da kažem, dvostruka misija. Ne samo za pse, nego i za gazde. Eto, to je pseći, tu ima i hrana, recepti, to je znači, ja sam u Kanadi kad sam bila na velikom sajmu alternativnog zdravlja, upoznala homeopatske veterinare i videla da je to sada veliki i trend i da ljudi jako vode računa o tome šta daju ljubimcima, mnogo više nego šta sebi daju. I tu je također hrana za specijalne potrebe, za bolesti, za ovo. I svi su recepti isprobani na mome džangu, koji apsolutno posle toga više nije hteo ni jednu kuglicu da uzme, po ceni da tri dana gladuje. Pokazuje da te kuglice, koliko god ih reklamiramo, psi jedu samo kad moraju. Kad moraju, da. Da. Jedan iskustvo, pošto u porodici imamo i retrivera, koji bukvalno jede tu hranu koju mi pripremamo. Sad, hteli, ne hteli, svi smo polako uvučeni u taj neki savremeni način ishrane, pratimo. I ovaj, Riki se zove, on ne granula i to apsolutno. Da, da. Ne želi, je. Kao beba je došao, da ne je prosto, ne jede ono što mi jedemo. Kad okuse pravu hranu, onda više neće da se vrati. A ja bih htio da pošto pomenite sajam, ja sam muzičar i nemam puno. Ali imam i ja neko iskustvo sa sajmovima. A si pozitivno je stare knjige, da. Jeste, to je jedna lepa knjiga. Evo ima, kako god je okrenete, ona je lepa. Hvala. Ali knjiga je vrlo interesantna i hajde, možda Jasmina bolje može, ali ja sam svedok nekog druženja lepog i tog nekog kafanskog, kako god mislili, ali to je zaista inspirativan život u onom lepom smislu. Jeste, i priče, i događaj, i uzemlja te energije, uživanje, pošto je to zaista tako i bilo. Jedan period baš bio intenzivan i ja sam stvarno doživeo da se nađem među, mislim, među Srbe za koje sam ovdje. Jeste, to je naravno i bilo mi je zaista i drago i čast. I ja i kolege iz Novog Sada. Mnogo malo imam primjera kao što je knjige, zaista tu su ušlo 100 Srba. Jako, jako znamenite. Tako da sam ja čak i razmišljao, ne, jer tu se našli neki ljudi koji su zaista, evo ja sam recimo pored Borisa Bizetića koji je veliko ime naše muzike i tako dalje. Onda sam posle razmišljao, pa dobro, sve živu ti ja dajem sebe, svoju emociju, Majo, vi to znate. Da, da. Pa verovatno nije samo protekcija preko ova Ane, nego Jasmine, nego je neka zasluga. Inače, imam opet preko muzike sa sajmom dodirnih tačaka. Prošle godine sam bio na koncertu, odnosno kuće koje ja pripadam, PGP i RTS, pravili su tematski koncert. Znači, stihovi, odnosno štiva koja su, što kažu, od kojih je napravljena lepa muzika. I uvek čovjek nešto nauči u životu. Meni je dopala pesma koju ja nisam pevao, Lulo moja srebrom okovana, koju je napisao, ja sam se zaboravio, nisam se pripremio za emisiju. Tačno sam znao i neki iguman, svešteno lice je napisalo pesmu i pesma govori o tom nekom tako, a je isposničkom životu, pa i šta se događa. Lep je tekst sa velikim orkestrom i ja sam to otpevao i to je onako bilo interesantno i nešto naučio.
A inače, sajmove volim, ne volim gužvu, volim kad se taj adrenalin, kad se spusti to sve, onda da zaređem, da kupujem, pratim naravno sve ovo i drago mi je eto, što sam i danas u prilici. Lepo. Super, super. Super. Mislim da nazdravim ovako za sajam knjiga, za nove knjige. I da, hvala. Da iskoristim priliku da kažem i da će moje knjige da budu na sajmu. Tako je. Nije lepo da reklamiram u moje emisije. Da će moje knjige da budu na sajmu i da će biti kao u Lidlu rasprodaja. Da je moj izdavač ove godine Čigoja odlučio da spusti cenu. Znači, bit će nenormalno jeftine dva poslednja romana, Smelost i Ljubavnici, prodavaće se po enormno niskim cenama. Ne smijem ni da kažem koliko će da budu jeftini u odnosu na tvoju knjigu, to je, mislim, da se kupe 20 knjiga. Da. Inače, moram da dodam, ako dozvoliš, za u tvoju knjigu. Ja sam malo ljubomoran, znate, što me nema tu. Ja, ali se sjećam kad izaš ova knjiga, ti ćeš mi sve pomoći, ali mislim da ima nekih 10-15... Izvini, ti si tad bio mali, što bi rekao palmo. Dakle, bilo neki 10-15 godina, činim si ima koji izaš. Pa ima, Boga mi, to je bilo 2002. Da, u Narodnoj knjizi i srećem u Cetinskoj našeg bivšeg kolegu Dušana Stojkovića iz Večernji Novost. I nosi on knjigu i kaže, vidi ovo, kaže, vidi, kaže, evo, ko se za mene moli. Jasmina, Ana, a mene nema. Meni je imponovala, moram da kažem. Evo tako, veliko stvar se učinila i sad treba da reda bilo da ide ne drugo izdanje, nego drugi tom. Pa, nažalost, da vam kažem, ljudi, koliko ljudi umiru, da pričamo strašne stvari, to je bilo 2003. godine, mislim, kada je izašla ova knjiga. Pa, 15 godina. Danas je pre 15 godina, mislim da je najmanje 25 ljudi od 100 umrlo. Da, to je život. Neki trend. Pa dobro, mnogi su bili zaista u godinama, ali, brate, mnogi su otišli preko reda. Jeste. Tako da, teško. Lepo što i na ovaj način je sačuvano sećanje na te neke ljude. Kako nije, kako nije. E sad, ako smem ja nešto iz onoga čime se ja bavim da dodam, uteha je što ćemo opet nekad biti zajedno. Pa ne znam da li da se radujem ili da se ne radujem, da postoji onaj svet. Dobro, ja sam rekao svoje, sad ne mora neko da se složi. Dobro, reci nam nešto bliže, pošto niko nije čitao od nas ovu tvoju knjigu. O čemu se radi, mislim, osim što možemo po naslovu da zaključimo? Naravno, da, ajde sad malo da uozbijam. Dakle, rekao, u pitanju je naučna studija, ali to kad se kaže naučna studija, onda se misli da je to nešto, evo, Maja se bavi naukom, da je to nešto ozbiljno stroga. Ali pošto sam ja, rekao, dugo godina bio novinar, pa malo i književnošću se bavio, trudio sam se da to bude ispisano jednim pitkim jezikom, razumljivo svim ljudima, od onih malo obrazovanih do najobrazovanih. I mislim se da sam uspeo u tome, bar po reakcijama ljudi koje dolaze do mene. Dakle, ovdje nije u pitanju samo kako je odnos bio države prema crkvi. To je, u stvari, govori se nekom duhovnom ambijentu u celini, kako u vremenu u kojem smo se našli poslije Drugog svjetskog rata. Kako je ova država, odnosno država na koju se naslanjamo danas, ta Jugoslavija, kako je stvarala novog čovjeka i novo društvo. A da bi ona učestvovala u tome, trebalo je prvo otkloniti utjecaj crkve i suzbiti veru u narodu. Dakle, ideologija je stavljena ispred vere i o tome se govori, dakle, o stvaranju tog duhovnog ambijenta. A svedoci smo i danas toga, tih posljedica. Vidjeli smo kako su uništeni razni spomenici sa hrišćanskim znamenjima, da su na mjesto krsta stavljane petokrake, mnogi gradovi su mijenjali imena i tako dalje. Posljedice toga mi trpimo i danas i o tome se govori na jedan vrlo studiozan način, naravno. To je u najkraćem. A ste i malo kritički bili prema ovom novom vremenu gdje su se odavljali? Ja se zaustavljam na 2000. godine. Aha, to je pa mudro. Ja sam isto živeo u vreme, naravno, pošto imam godina i u vreme. Svi smo to iskusili. U vreme Jugoslavije, ali i mogu da uporedim. Imam dve priče. Znači, pretpostavljam i sigurno je da je sjajno štivo. Ja sam iz Boke, Bokelj sam rodom, znači u to mjesto, prosto regija gdje imate i katoličkog i pravoslavnog življa. Ja mislim da jeste taj problem bio sigurno akutan i aktuelan
to, taj državni aparat, ali malo i do ljudi je, znate, ljudi malo, mi smo, Srbi su malo skloni da isključuju. Da, jedna stvar isključuje drugu. Uh-huh, uh-huh. Ja sam kao dete, kao koji je rano počeo da svira, recimo, odlazio u katoličku crkvu na igranke, na zabave. Oni su imali svoje, to pričam ne kao kritiku, nego i u toj istoj Jugoslaviji. Ima i toga, naravno. Da, da, da. Tako da bi verovatno to da ste malo zaređali po tim nekim primorskim, s tim naravno što, ajde, neću da komentarišem kako je bilo sa naše strane, sa te pravoslavne strane, ali uvek je bila veća, onda sam trčao kao dete, jer ja sam svirao klavir rano, Maji zavidim, pošto je gitara može svuda da se ponese. Ja sam s klavirom prolazio samo u nekim hotelima, na ekskurzijama i na nekim igrankama. Ali prvo da vam kažem, išao sam u katoličku crkvu. Orgulje, pa sad, sa druge strane, nekako... Ti si iz Stifta negdje, jel? Iz Stifta jeste. I hoću da vam kažem da nije baš sve, naravno da je sigurno bilo dirigovano to. To je uvek tako. Ali malo i to i do tog mentaliteta, a hoću da vam kažem, taj svet u Boki ima taj mekši pristup životu, veri, svemu. Znate, ja sam kod njih išao kod dete i na Božiće i oni pravane fritulice, sve to. Kod nas je to bilo od dekreta. Ničega nije bilo u naš. A oni po kućama tajno. Je, onako, da vam kažem, i ne tajno, nego oni su prosto smatrali da je to filozofija života, uređenje je nešto drugo. Hoću da vam kažem da je prosto to, mislim da zavisi i do mentalnog sklopa određenog bića. A mi smo malo skloni, ja to znam, evo i danas se to događa, potpuno eliminišemo nešto što se događa, što dolazi, sve ono što nije, mislim, ja to sa te strane posljedno... Ja sam 80-ih u Australiji bila i zaprepastila se sa podelom pravoslavne crkve tamo, koja je ovdje se, onako tamo se tačno znalo komunistička pravoslavna, od Germana, pa je bila ova druga, pa je bila makedonska, pa je bila hrvatska pravoslavna crkva, pa je bilo toliko, i svi su u svađi normalno, i da je to ovako bilo baš... Imate, ajde da završim tu priču, znači opet želim nešto i lepo da kažem, naravno da imate milion sigurno argumenta. Kaže nešto lepo pa slaži. Jesi, neću da kažem, nego u tim imate crkvu Sveti Roko, i iza te crkve ima ogroman dom kulture. I ja sam kao dete, kao gimnazijalac, igranke imamo, naravno, nešto tu nije bilo atakovanje, niti vrbovanje, ali mi smo imali tu igranku. Oni otvore ta svoje dvore, mi dođemo, dolaze su i motoristi, mi im napravimo igranku i na neki način, pravo da vam kažem, verovatno su tako okupljali, i održali, dobijali simpatije, ajde, da ništa drugo. I neki, sećam se, dom, kulture, vlasti, o ljudi koji su dole živjeli, iako gledaju, sigurno ovo se gledi na ovaj satelitu, četvrtkom ili petkom ili subotom, prodaš tamo, imaš igranku, ona je tamo frater, kako li se oni njihovi zove, oni to lepo otvori, ima i završi se sve lepo. Tako da, malo je i do nas, znate, mi malo moramo i na sebi da radimo, da ne uništimo sve što je pre nas bilo. Pa dobro. Ma u pravu ste vi. Što se meni u pravoslavnoj crkvi, šta meni lično smeta? Mislim, ali to je samo tehnički. Što nema stolice za sedenje. Da. To je sve. Pazi, ti si star, recimo. Ne možeš da stojiš. A hoćeš da oslušaš celu službu. Pa u većini crkve ima za te nemoćne stare. A ne, brate. A što ne bi imao i za sve, brate, da lepo sedimo na miru. Ja sam u Cirihu bila upravo, tamo je vrlo jako pravoslavlje. I to je zapravo centar okupljanja Srba je pravoslavna crkva. I izuzetno su, onako, baš do fanatizma religiozni. I morala sam da idem svakog dana na liturgiju i sad znajući da to mora se stoji, a ja inače imam skoliozu i meni ne prija. Ali znam tehnike, to je prebacivanje s noge na nogu. Ja sam se lagano prebacivala što su oni shvatili da se ja neka sekta, da se njišem, da je ono samo što me nisu linčovali. Znači, to je bilo strašno. Svi su gledali u mene što ne stoji mirno, ja nego se klatim, ono kao bajam. Pa da sve što je kliše ispada je... Ja, vrlo budu... Ali moram da vam kažem da sam u crkvi Notre Dame pre, recimo, jedno 5 godina videla na srpskom lepo piše tiše. Často reč vam kažem, piše na ćirilicom, piše tiše. Na 2-3 mjeseca tiše. Da. Pa mi smo domaći u crkvi, mi smo one, Božji narod. Da se nastavim, nadoježem na ovo, čovjek je potpuno u pravu, ali malo da se našalim. Ja ne volim ono uopštavanje kad kažu, ma takvi smo mi Srbi, znaš. Ja onda, moj odgovor je običan na to, pa vi možda jeste, ja nisam.
Dakle, hoću da kažem, svi smo posebno i sve zavisi od konkretnog čovjeka. Tako da je bilo toga. Kaže, bila zabranjena vera u vreme komunizma. Nije. Ali je po programu Saveza komunista imena rečenica, kaže, pripadnost komunističkoj partiji isključuje religiozna ubeđenja. Znači, ona je ko je hteo da bude u partiji, da napreduje, on nije mogao da bude, a ostali su mogli. Ja sam između ostalog bio i savjetnik u Ministarstvu vera, kad je ministar bio pokojni Radomir Naumov, i on je uporno, se protiv tome, nije bila zabranjena vera, u mojoj se kući slavilo, i u mojoj kući se slavilo. Dakle, ko je imao hrabrost i ko je hteo? E sad, oni koji su hteli da se štihtaju, naravno... Ne zato što je neko branio, nego što to nama nije bilo, nije nama to nije padalo na pamet, mi smo bili kompletno u toj novoj priči. E sad, ako mogu nekaj konkretni primjer, samo dokada malo su zanimljivi su. Ima u Bosni verska komisija za koju kaže da je bila policija nad Srpskom crkvom. Oni šalju izveštaj, kaže, ovi popovi pravoslavni, totalno neaktivni. Kaže, više su ovi ljudi koji pripadaju crkvi i civili, oni aktivniji nego sveštenici. A onda je bio izvešt na Kosovu Prizrenu, ja mislim, patrijarh Pavle o tome je pisao u jednom svom izveštaju, jednom mladom svešteniku. On je toliko bio vezan sa svojim narodom, a ovi u Narodnom odboru, oni su prkosili njemu i njemu ih hteli, baš kada je liturgija u crkvi, zakažu sednicu odbora. Međutim, svi dođu u crkvu i onda neće da idu na sednicu odbora SRN-a, šta je već bilo, i onda oni njemu sude, kaže, on odvlači narod, kaže, od Socijalističkog saveza. I još jedan vrlo zanimljiv anegdota, kako su hrabri ljudi. Posebno volim mitropolita Josifa. On je, posle rata, dok se nije vratio patrijarh Gavrilo, on ga je zamenjivo. I bio je strašno hrabar čovjek. Učesnik je Balkanski rat, to je Prvog svjetskog. I sad organizuju komunisti demonstracije ispred patrijaršije. I sad dođu Skojevci i tamo skandiraju ua Josife, ua Josife. A on otvori polako prozor gore na trećem spratu patrijaršije i gleda i dole. Kaže, onda ovako kaže, deco, ne čujem, ili Josif, ili Josip. Josip mislio, ili skandirate meni ili vašem vođi Josipu Brozu. Dakle, zavisi od svakog čovjeka koliko je hrabar i koliko hoće da se za nešto žrtvuje. Da. Majo, vi ste dosta svestrani i bavili ste se raznim stvarima i toliko ste multimedijalni da to više nije normalno. E sad da vas pitam, da li ste kreativniji od kako ste u braku? Da. Da? Da, da. Pa zato što smo srodne duše, pesnici jedno i drugo i pišemo i čak sad, evo, to je moja prva zajednička knjiga. Ja nisam do sad, osim u scenariju, pa čak i u scenaristici, nisam volila taj timski rad. Ja sam solo igrač i smatram da pisac je individualno. Međutim, ovo je bila jedna potpuno nova igra kad smo pisali u četiri ruke, mi smo pravili tematiku, dogovarali se šta je. O tome pričam. Odatle je krenulo. Moram da vas pitam, indiskretno jedno pitanje, moram malo radi dinamike. Vi ste u braku, a u Beogradu ste? Pa more, ali još uvijek predajem na fakultetu i da ne bi upropastila, ipak deci nije uloženo. A da li je to možda recept da malo... Malo tamo, malo ovde. Pa nije mi lako i nije mi lako i kad sam ovde, a tamo kad sam bi ostala tamo, kako ti kažem, tako da a nekad mi nedostaju i planine i brde i doline, ali tamo je Atina mnogo spaljena, ona je onako tropska zemlja i fali mi zelenilo naše, tako da što se nas dvoje tiče, mi možemo bilo gde da budemo, znači potpuno nebitno. Dovoljno mi da se zajedno. Dovoljno smo zajedno, da. Znači ipak postoji prava ljubav. Da. Kako da ne postoji? Apsolutno. Ja, na primjer, treba je prepoznati. Ja, na primjer, ne verujem. Ja verujem. Pa ja nisam verovala, ja sam 10 godina bila solo i sve to, ali negde se desi, negde. Ma naravno da verujem. Pošto sam u osnovnom obrazovanju pravnik i mi smo još na prvoj godini, mislim da će biti zanimljivo i vama, prvoj godini prava iz porodičnog prava, tada je bio profesor pokojni Marko Mladenović i učili smo, ukazio na jedan primjer. E da, jeste, da. I kaže, čovjek sam za sebe nije kompletno biće. On je to tek kada nađe sebe odgovarajuću osobu suprotnog pola. Slikovito rečeno, svako od nas se nalazi pred jednom ogromnom korpom polovica jabuke. I svako traži onu svoju polovinu. Uzme i misli da je našao i pripuja, ali tu negde nešto fali. Uzme drugu, pa opet ako manje ili više nešto. U tom mnoštu samo je jedna. E sad... sreća i zadovoljstvo je, uspeh je naći u tom mnoštvu jednu.
Prema tome, da, to je otac od valja verovati u ljubav. Postoji kako da ne postoji pravo ljubavi. I te kako. Da, da. Pa, A inače za ljubav, ajde, kad ste pomenuli sveći patrijarha Pavla, onda moram da kažem da, pošto često gostim po raznim tribinama i kad ovo citiram, patrijarha Pavla obavezno mi aplaudiraju najviše na to. On je baš dosta ukazivao na ljubav. I kaže, sad skratit ću, kaže, po njemu je ljubav najveća vrlina, jer ona nema više u što da pređe, to je vrhunac. Da. I kaže, na ovom svetu sve što se deli, to se umanjuje. Samo ljubav kad se deli, ona se uvećava. Da, ovo što je lepo. Lepo, baš lepo. Bože, stalno hoću da odem, nikad nisam bila u Manastiru Rakovici. I stalno, propust veliki. Pa dobro, znam da mi je propust, ali nadoknadit ću. Biće tribina 11. novembra. Ne, Manastir. Tribina? Da, mislim podom godišnjice, pa bit će moja malenkost. Ne znam, želim na tribinu, idem ili idem sam. Da, da. Mogu ja nešto iz Boke da ti izbričam? Ja moja najbolja drugarica iz Kotora bile. Ja sam gimnaziju u Kotoru završila. I kad se ja došla u ovaj Kotor prvi put, ona je tada imala malog sina, iako je rođen u Beogradu, ali prešao dole i postao pravi Bokelj. U jednom momentu od mene je kaže, dodaj mi pirun. Da, da, da. Ja ne znam šta je. Ja kažem, ne znam šta ti je to. A on me pogleda onako kao poslednjo i pokrene se majici i kaže, ova ne zna ni što je pirun. A kad sam došla u Grčku, tek posle decine, vidim da je to grčka reč za viljušku, pirun. Da, pirun. Ima puno. Ja sam mislila da je nešto italijanski, ne? Grčki. Ima. Mislim, Italijani kažu pirun, ili tako nekako. Isto oni kažu pirun. Ja sam posle, ja nisam italijanski učio, ali kasnije jesam zbog posla, jer pevam puno na italijanskom. Pa da. I ono je bilo prosto da ne pevam kao slepac, mada ima tog u govoru, puno. Kad sam išao na te kurseve, puno sam našao sličnih reči. Kako da? Izmenjen i lep italijanski jezik i baš ono tako puno tih nekih izraza. Mislim, prosto je melodičan jezik, ide uz more i tako. Kako ne. Dajte neku tu pesmu iz Boke. Boka je čudo. Pa mogli bi, Maja, ništa nismo dogovarali. Da, da, da. Gitarom ovako slučaj. Ali ajde, ja ću prepustiti. Ajde, daj mi neku. Ćemo neku dursku ili morsku? Nude sam se sam se zaljubija, druge ne bi, druge ne bi poželio. Cesarica, kad bi bila. I mi smo sad na obali, ovaj šampanjac ide uz neke školice, a luna i tako dalje, tako dalje. Guarda la luna. Jeste. I la mar. E, sad si me posjeti. Ako smo pevali moja Kotorenka i ja. Ona je sad u klapi ženskoj u Kotoru. Imaju sjaj. Strahovite potencijali. Ja sam puno puta gostavao sa svojom grupom i onda su oni bili, mada mislim da smo generalno mi muzikalna nacija. I sad ja i to i kao dete pamtim tamo te fešte i to sve, jedna gitarica, mandolina, svi pevaju. Svi slažu glasove, to je najnormalnija stvar. I otišao sam sa grupom i sad, mislim da smo u Perestu i na lep koncert imali, ne znam, fešta neka bila. Šta god pevamo, ono, cela sala pršti, kao, mislim, sjajno. Kaže mene kolega, ljudi, oni svi bolje pevaju nego mi, šta je ovo? Ja kažem, ne, to je takav ambijent, to je more, to je ta neka emocija i to nešto što, Lepa je Boka. Apsolutno. Boka, mislim, uopšte more. Ja sam već dugo u Beogradu, nisam pored mora.
pa volim sve što ima vodu, reku, zavolio sam jadu. Tamo u Kotoru pričaju momci sad meni i kažu kad sam plovija na strancu, kad sam plovija na... Ja mislim da je stranac ime broda nekoga, ne znam, da je to svaki brod sa stranom zastavom. I ja onako idiotski pitam, a ko je vlasnik tog stranca? Potpuno me pogledaju kao, pa mislim svaki brod sa stranom zastavom. Kad sam plovija na strancu. Lepo, lepo. Boka. Ja se setim neke pesme što mi se sviđala, vaša pesma. Pa imali smo mi dosta, uvek gledao da... Zahar vam je pisao tu pesmu, ali mnogo je dobro bila, ne mogu se sad... Mogli je sjajnih pesma napisao, radio je i obrade i autorske pesme. Meni pala na pamet jedna pesma koja se je to vezana. Volim te dušom svom, telo mi gori, osjećaj slatki taj sa strepnjom se bori. Ko na vetru list, tebi plovim, al se borim da ti priznam tajnu svoje ljubavi. Da li isto osjećaš ti? Da, da, da. Pa to je italijanska. Jeste, obradio. Da, da, da. Inače, pomenula je Jasmina njega, on je naš veliki prijatelj i onda tako to neko druženje, ajde kažem skitnja i boga mi i piće i razni neko ti momenti gde iz čega sve nastaje. Pa mislim da je tako nastala i ova knjiga. Pa nije ništa. Uopšte, ja mislim da verovatno i kod vas i kako god zanatski čovjek poštuje, ali neke emocije vas vode da... Naravno, pa ništa bez toga, to je pokretačka snaga. I onda to prosto mislim da lako dolazi kao i muzika, tako i ta štira i to. Sve se vidi da li se radi sa emocijom, dakle s ljubavlju. Osjeti se grči u čitanju, a kamoli u... U muzici, tako. Ja sam stvarno, ajde, Jasmina zna da ne pričam o sebi toliko na lep način, ali imao sreće da budem u toj grupi, to su ti novi spomenari. To je jedna velika muzička radionica sjajnih muzičara. Uvijek su to bilo pojedinci fantastični. Zoran Dešić, Saša, ja i mnogi, Toni Matijević, mnogi, mnogi muzičari koji su tako u tom nekom, a ko deca smo kad idemo na teatru. Igramo, znate, Majo, to kako, to valjda to tako i treba, valjda, zato smo i to što jesmo i tu gde jesmo. I onda iz svega toga izađe jedno tako nešto lepo što ostane. Pa pretpostavljam da svi vi ste, evo ja sam zvanom velikom zadovoljstvo biti u ovakvom društvu sjajnih, uspešnih ljudi. I pretpostavljam da tako sve nastaje i bude. Sve izgleda jednostavno, ali stvari sve to vrhunsko i lepo. Tebi je vreme da se vratiš u Boku. Koliko si nostalgičan. Da, kažem. A ja sam, da. I ja volim Boku i mi volim. Vidi ste da sam ove godine preskočio da ovim. Jesi. Nisam stvarno išao ove godine, to je jedini put na more, ajde, ako malo počinimo privatno da pričamo. Ma da, pričali smo naravno. I o Majinom lepom životu, ja vam želim baš najlepšu fazu u ovom. Ajde, našem trećem dobu i sve imaju. Pa naravno. Ali nisam, imao sam puno privatnog posla i nisam prvi put otišao na more i dobro. Ali ne, to je tu, to je uvek tu, zato što pretpostavljam kad odeš, onda imaš neku distancu i onda negde bistrije, jasnije sagledavaš stvari. Ne kažem da nisi kritičan, ono treba biti kritičan, ali kad se malo izmakneš iz... Ali sad opet, imam puno ovde... Vreme ima drugu težinu i koncepcija vremena. Koji priča istu moju priču, vole more, vole i Dalmaciju i Boku i šta ja znam. Tako da, ja mislim da u ovom vremenu kad se toliko ružne teme potežu, da će naša, verovatno, naša večeras priča prijatelj ovim ljudima. Šubre ove emocije, ljubavi. Koja je pesma? Moja pesma? Da. Šta volite, koju muziku voli? Pa, mislim, sve, ali šta glupo tako, da kažem, zavisi od trenutka. Znate. Što kaže Palman, bio je mali kad je svirao Beethoven. Da. Zavisi od raspoloženja, od društva i tako da. Ali bitna je emocija, to što o čemu vi govorite i kad govorite o moru i kad se setite, kad se udaljite. Sve što čovjek radi, ako radi s ljubavlju, dakle, on utkiva emocije u to i onda kad se izmakne, on oseti. I čovjek se jednostavno srodi
sa onim gdje živi, prema čemu je okrenut i tako dalje. Čovjek se jednostavno srodi, evo vidite, evo jedan primjer, čovjek se srodi s imenom svojim. Vrlo je nekulturno, to često prisutno je tome kad neko govori u ličnim zamenicama. A pogledajte kad čovjeku, kad ga oslovite imenom, znate, vi u njemu pobudite emocije, jer se on srodio sa svojim imenom i on vas samim tim drugačije gleda. E tako, to je, mislim, najbanalniji primjer, ali isto tako i sa nekim krajima, vi sa vašim zavičajem, sa nečim što volite. Sve nosi emociju, samo stvar je, hoćemo je slijediti, prepoznavati. Da, znate šta, meni smo jako, ja sam toliko godina, meni jako lepo u Beogradu, ja mnogo volim Beograd. I uopšte, što kaže i Maje, pre takav ste lik i puno ste putovali, stvarali i to. Mislim da da ne treba biti zakopčan i samo to. To prosto danas je malo izletelo, malo me i uopšte prisustvo vaše, posebno Majene gitara i njena. Posebno, da, vidim. Jedan opušten potpuno onako, na neku skalinadu i tako da. Dajte malo snega. Snega? Sve žene. Meni je sneg uvek bio sinonim za ljubav, nešto kako je. Sneg. Tombola nešto. Meni da. To je lepa pesma. Mogu da je moja tombola. O, nisam joj tega. Možete na Francusku? Odakle svira? Pa ajde, ja mislim da pevam iza nekoga mola. A, bila, ajde. Tombola nešto. Dira, di, di, da. Ti viendrai passer soir. Tombola nešto. Ne manque sa bien de noir. Se suje kokteže, ti di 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 blanche, blanche se me blanche, pleve senti meži, ti ne viendrai pas ce soir, me crime un désespoir, me tombe de la neige, impossible me neige. La la la, to sam čekao. La la la, la la la, la la. Ovo moramo negde nastavimo uz vatricu. Bravo. Da. Može i kada padne prvi sneg. Kada padne prvi sneg. To nema. E da, može. Može. Listo je zasvijet. Kada padne prvi sneg. Kada padne prvi sneg. Ja upregnem konja dva, dva vatrena sokola, pa se sankam noći dan. Ja upregnem konja dva, dva vatrena sokola, pa se sankam noć i dan. Nek ide život. Nek ide život. Mnogo žena srećem dan. Mnogo žena srećem dan. Svakoj blagi osmeh dan. Da li je poznam ili ne, nijednoj se ne rugam. Svakoj blagi osmeh dan. Da li je poznam ili ne, nijednoj se ne rugam. Svaku ženu volem ja, svaku ženu volem ja. Bila ona plavuša, plavuša ili plavuša, svaku ženu volem ja. Bila ona plavuša, smeđa ili garavuša, zvara da ne volim ja. Položili se ispit. Ne, to mi nešto ružno. To mi baš ne vidim. Bljak, ne volim to. A snego bi meli opet veju. Snego, jao, da, šta me snađe. Meni to kad pada sneg, sve mi onda padne na kruci. Snego mi meli opet veju. Za sljedeći put moram imati jedan klavirčić, ovdje, jedan kamenčić. Nemamo klavirčić. Nije to neki problem. Zapalimo vatricu i to je. Pustiš u pozadini talase, more. Vetar s planine. Vetrove, oluje.
Oluju sprem. Odosu mi se mora, vidiš. Da. Malo se ospomenu. Da, da. To je tema, to je život. Te... Da. Sunce sija mudro s prozora, dok traži mir, a misli lete ulicama grada mog, ka oku tvom. Kao svake noći budim se i mislim se, da li ti pamtiš dodir snenog tela mog na dlanu tvom. Obećanja moje ljubavi lete ka tebi, ti prolaziš, ti odlaziš, kao dete lutam prugom sada samo noći, jer prolaziš, jer odlaziš. To je ona španska pesma iz Cria Cuervos. Božanstvo. Gracias, gracias. To je bilo lepše nego sve što smo do sad čuli. Znači, odmah je ideja za nešto autorsko. To da napravo se da mi amorce i ranje kontinu, to danas da, da, peva. Da, to je stari, 76. na festu bilo. Ali znači, vama, znači, pored tog spisateljstva, da se malo i posvetite ovaj nekoj... Malo me to odmah posveća na te naše čuvene, znači i na Ibricu i na Svete sjajne. Da. O Arsenu da ne pričam. Da. Znači neku ploču, neki CD, nešto da... da... Pa imam ja ovaj, taj World Music smo samo napravili. Sad doću u Grčku, sad pravim normalno grčke pesme, vrlo vani. Otkrivam jako stare, oni su prepevali na grčki, recimo i mambo italijano. I to mi je takav izazov da to na grčkom naučim, ili da. Ej mambo, mambo, italijano, ej mambo. Mambo italiano, go, go, go. You mixed up a siciliano. Oh, you calabrese do the mambo like a crazy. So, hey, mambo, don't wanna tarantella. Hey, mambo, no more a mozzarella. Hey, mambo, mambo italiano. Try an enchilada with a fish a bacalada. So, hey, boomba, I like it when you dance, rumba. But take us some advice, paisano, learn how to mambo. If you're gonna be a square, you ain't gonna know where. So, hey, mambo, mambo italiano, hey, mambo, mambo italiano, go, go, go. Shake like Giovanni, hello, che si dice, get a happy enough, it's a when you mambo, Italia. That's nice. Majo, vama treba jedan lepi kabaret, znači da nam da. Pevate. Da. To nešto da. Tako da osmislite. Znači da ima, jer vama samo pusto pevanje, onda je siromaš, što to vi to lepo radite, ja to osjećam odlično, ali ta neka priča kroz to. Apsolutno. Onda život koji je jako bogat i da. Sve se može potkrepiti. Ja to malo na koncertima pričam, recimo ima sam u vreme koje vi opisujete. U svojoj knjizi moja tetka ili strina, udala se za mog strica, bila Španjolka, iz Mercedes iz Barcelona. I ona je govorila srpsko-krvatski. I direktno je provodila, kako se na španskom kaže, a mi me gusta, ona bi rekla, meni mi se sviđa. I ja sam nju jako skinula jer sam u to vreme počela da učim španski i sad ja ona, pošto je Katalonka, zaboravila je španjolski, kad uđe u ambasadu, priča francuski. I kaže ona meni jedan dan, ja pitam, kako se kaže galeb na španskom? Ona kaže golondrina. Ja rekao, koliko ja znam španski, to je lastavica. Ona onako pogleda i kaže, u nasa familija Maja govori najbolje španjolski. Tako da imam crno-bel. I ona je tada živjela u Zagrebu, u Kumišićeva ulica. I zaustavi je policajac na ulici, traži dokumenta. Ona kaže, ja ne nosi pasaport na pijac. Kaže, ajmo, kako se zovete, puno anamnezu. Ona kaže, ja se tu iznerviram, Maja, kad se ja iznerviram, ja njemu dam moje puno ime i prezim. Moje puno ime i prezim ima tri reda. Kako se zoveš? Mercedes Ana Maria Larkila Largondra Dondra Dondra Dombrkić. Ajmo iz početka. Mercedes. Kako Mercedes? Kako automobil, idiota! E, tako to pričam na koncertu i onda pričam, pevo španski i tako da je. Tako da malo kombinujem svuda gde sam bila i te neke. Ja sam isto učinio da je od Luksinu odobri ljude pored sebe.
Sjećam se gospodine Nikola Rasko, isto tako. E, da. Koncerti ti razni, to sve. Ja, Nikola Rasko je legenda. I onda sam ja sam stvarno tada bio mnogo mlad pevač i onda sam išao sa, on je klavir, je uvijek tu bio, i razni, naravno. Ja sam stvarno imao zadovoljstvo pored velikih umetnika da budem. I onda sam shvatio da treba biti zanimljiv, da moraš da i nešto lepo tad da kažeš i da otpevaš, u stvari da budeš... Meni nekoliko novogodišnjih emisija bio gosti, dovodio svoje gosti i tako. On je meni rekao na početku, kad smo počeli da sarađujemo, nekako smo uvek, pretpostavljam, devojke hoće da bude sve soprane ili meco soprane i muškarci svi hoće da govori. A ja sam bariton. Da. Zato se dobro slažemo. Da, funkcionišmo super. I on meni kaže, bili smo na neki koncert i bio, mislim, u dvorcu Marije Terezije i sad ja sam bio kao najmlađi, uvek prvi. I ne znam šta sam pevao i pošto imam takvu postavku glasa i kad pričam, on meni kaže, e, dete, od tebe će nešto da bude, kaže. Kad si zapravo, svi su ostavili, svi su okrenuli, u stvari zbog boje glasa. Da. I kaže, to da usvojiš, i naravno ja sam nešto i rekao i nemam pojma što je bilo, ali nikad nisam, u stvari sam gledao prvo, vjerojatno i vi to radite, ja prvo sebi ugađam. Naravno. Moram da. Naravno. Mislim da to nije sebično. I vi sigurno, kroz ovo vas ima, evo i Jasmina isto kroz svoju emisiju. I onda sam u stvari shvatio da je to jedna velika istina, da moraš da ugodiš sebi, da je tebi lepo. Da. I da se to prenese onda na publiku. To je to, da. Tako i u ljubav isto. Ajde da se vratimo na ljubav. U ljubavi svako prvo na sebe da mislim. Jes. Prvo da stavite masku sebi, pa onda muž. Onda detetu. Šalim se. Ništa, evo, imamo još malo vremena do kraja. Evo da kažemo još po jednu poruku za kraj, da pozovemo gledalce da dođu da sajam gospodine Janjiću. Ovo je bilo vrlo nezabavno i inspirativno. Pogotovo što ste rekli, ne može čovjek ako nema u sebi neku radost, ne može da iznese i pred druge. E, tako je svuda, tako je u muzici, vidite, vidim tu emociju koja izlazi iz vas. E, tako je i u književnosti, u pisanoj reči. Čovjek, dakle, mora to prvo u sebi da preradi. I šta je reč? Reč je u stvari slika našeg duhovnog stanja. Ono kako mi mislimo, osjećamo, mi tako prenosimo i u knjige, odnosno iznosimo i u život. Pa jednostavno neka bude to ako potrebna neka poruka. Dakle, živimo jednostavno, budimo ono što jesmo i bit će... A tvoje knjige gdje se može naći? Ima je svuda. Ima je svuda na sajmu sada, naravno, na štantu Večernjih novosti, a inače po knjižarama Vulkana, Delfija, mislim i službenog glasnika, i na kioscima Moj kiosk. Tako da ima širom zemlje. Ponoviš da je naslov knjige, pošto se ne vidi. Naslov Srpska crkva u komunizmu i postkomunizmu 1945-2000. Dakle, obrađeno jedno vreme, više od pola veka i tako vreme u kojem su većina od nas živeli i čije posljedice baštinimo danas manje ili više, lepe ili ružne, ali takve su. Šta bi ja rekao? Ja prvo sam jako zahvalan što sam učestvovao ova tema spisateljstva o književnosti, sajam. Znači, ovih dana slušam o tome i to je divno. Znači, to su prve vesti, udarne vesti, božanstvene vesti. Maju, nešto je Maja pored mene, uvijek sam želeo da upoznam jer mi je uvijek bila interesantna, inspirativna i zadovoljstvo mi je veliko. Ništa nije slučajno. Ništa nije slučajno. Tako da je isto tako da vas je što više na televiziji i one vaše emisice sa koleginicama i bez njih jako su bile meni interesantne i lepe. A ja ću da se potrudim svojom muzikom, neću, naravno ne može biti jeftina, nego neka lepa muzika koja izaziva emocije, znači da pokrijemo neke teme koje nam nisu više interesantne i koje su, nažalost, tu negde u našim životima, ali neka to bude u nekom šestom planu. Neka se lepe knjige pišu, lepe emisije prave, interesantan život vodi i inspirativan. Pa ja ću se tu verovatno negde uklopiti, pošto nekako publika to prepoznaje. Znači, ljudi, bavite se ovim stvarima i bit će život lepši i volite se i to je prosto... Ajde, da kažem, i recept za neku sreću i za samozadovoljstvo i ništa, ljubim vas. Hvala ti što smo. Maja, imate završnu reč. Što se sajma knjiga tiče, u petak u 3 sata na štandu Beograd online
Moj pas je jedini koji na sajmu ima propusnicu, tako da će se pojaviti moj vegan dog Django i demonstrirat ćemo kako psi uživaju u brokoliju i u bananama. To je jedno, a u 5 sati je na štandu Nove poetike, potpisujem knjige, bit ću tamo, nije to samo jedina moja knjiga. I sledeća se pravi, bit će potpuno drugačija, to su ti dijalozi ljubavni koje sklapamo već 2 godine, moj Nikos i ja, tako da on mene intervjuiše, ja njega i od toga će ispasti neka knjiga. Eto, i to je u najavi. E pa kad smo kod sajma, da kažem da ću ja u petak u 2 sata potpisivati knjige u hali 1 sajma na štandu Čigoje i da pozovemo sve gledalce da posete 63. Međunarodni sajam knjiga u Beogradu. Tako je. Hvala vam na gostovanju, bili ste mi divni gosti. Hvala. Poštovani gledalci, laku noć.